E sad imaju problem, ne možemo sad ne pod okriljem ove i ovakve Amerike, nego one bivše ili one buduće kako mi očekujemo. Mislim da su u jednom i u drugom pravcu na lošem putu, na svu sreću. Evo zašto. Čak i ako dođe do takvog famoznog rešenja da se na belom konju, to je Bajdenu, vrate taj deo duboke države i američke administracije koji je prethodno imao takvu spoljnu politiku, otklon koji je načinjen u nekoliko poslednjih godina i pozicije koje su zauzele Rusija, Kina, pa i druge vodeće sile kao što je Indija, koje su u usponu i tako dalje, znači taj deo preraspodele svetskih interesa nikad neće da se vrati.